Svi vole grickalice i slatkiši, čips, bombone, čokolade. Ali šta radite ako ste u bolnici? Kako uneti hranu tamo? Gledajte naš novi video i saznajte to. Kakve ukusne bombone, M&M's? Jo, neko dolazi. Moram brzo sakriti svu hranu. Dobar dan, ja sam u redu. O ne, izgleda da je nešto posumnjala. Čekajte, to uopšte nije ono na što mislite? Šta se ovdje dešava? Kakav užas! Izgleda da ste zaboravili na naše pravilo. Slatkiše su zabranjene u bolnici. Moram da oduzmem to sve. I ovo isto. E, tako je bolje. Ja, ostala sam bez ikakvih slatkiša. Čekajte malo. Tako je. Potpuno sam zaboravila na M&M's koji sam sakrila u gipsu. Ja, tako sam se plašila da te izgubim. To su moje omiljeni bombone. Što? Je li to sve? Imam jednu ideju. Šta je to mi je izmislila? Oho, pa naravno. U tako teškom trenutku vam mogu pomoći samo prijatelji. Mike, požuri. Mi je pao šećer. Za tako opasni zadatak će nam trebati puno hrane. Gde ste krenuli, mladiću? Zabranjeno je unositi hranu u bolnicu. Niko nije obećao da će biti lako. Jao, zdravo, kako je naša beba? Prođite, doktor vas već čeka. Izgleda da je majku pala na pamet ideja. Majk stavlja svu hranu u ranac. Zatvara ga. Perika. Wow, baš ti lepo stoji, Majk. Šta dalje? Malo Karmina. Ova nijansa je baš lepa. Sad uzima ranac i pretvara ga u stomak. Jao, izgleda da ću se uskoro poroditi. Ne, ne, moje dete ne voli kad ga diraju. Hvala. Oho, da li je taj ludi plan stvarno uspeo? Izgleda da mi je još ništa ni shvatila. A ovako? Da, Mike je uspeo da prevari medicinsku sestru, pa vreme je da izvadi zabranjenu robu. Wow, koliko slatkiša! Izgleda da i Mijina komšinica želi slatkiše. Baš to da ne. Ups. Stani. Šta je to kod vas? Hrana je zabranjena ovdje. Oduzimam taj čips. Joj, izgleda da je jednom pacijentu postalo loše. Hitno mu treba pomoć. Treba mu doktor. Požurite, ne smemo izgubiti ni minut. Šta je s njim? Mija, izgleda da je ovo jedan od tvojih prijatelja. Zar se ništa ne može učiniti? O, izgleda da je se oporavio. Šta? Je li to stvarno bio plan Mijinih prijatelja? Oho, koliko slatkiša ima ovdje. Mislim da će tog biti dovoljno za sve. Hladaj! Jao! Jao, medicinska sestra je to sigurno vidjela. Morat će da oduzmete M&M's. Hej, jeste li dobro? Smislio sam još jedan genijalni plan. U ovom kostimu me sigurno neće prepoznati. Za istinitost dodat ću značku. Šta je smislio Mike? Koleginice, vaša smena se završila pre 20 minuta. Bez brige, možete ići da se odmorite. A ovo će mi trebati. Izvinite, gospođice, medicinski tehničar sad ima važnije posla. A Mija uživa u gumenim medvedićima. Jau, nemam ništa. Mija opet nije prepoznala majka, jer je ovaj put u medicinskoj uniformi. Maj, da si ti? Dakle, Mija može jesti na miru svoje slatkiše. Ne želi nikome da ih da.
одушевлена сам. І ой, із гледа приятелів маю малий проблем. Медицинська сестра відкрила Майков Луков план. Сад мостає само єдно бежати. Йо, моя голова. Никаких сладкіша у больниці. Морамо дозети ове бомбоне. Йо, да ли заїста тако тежко запамтити єдно правило? Майк, і маєш ли нова ідея? Шта планіра до уради? Кошуля, кравата, огуртач, перика? А сада још і наочаре? А, сада схватам. Майк одлучио да се ушуне у болницу у облику доктора. Јао, докторе, то сте ви. Данас се осећам лоше. Треба ми ваша помоћ. Глава ми пуца. Молим вас, урадите нешто. Наравно, ја сам ипак доктор. Шта изабрати? О, узеће ово. Ево, попите ову таблету. Одмах ће вам постати лакше. О-о, изгледа да доктор Майк има проблем. Медицинска сестра ће сада схватити да то није таблета, него бомбона. А доктор Майк заправо није доктор. Па остаје последњи план. Бежати. От тако интензивно крада се брзо умориш. Јадна медицинска сестра је заспала на радно месту. То је опет Майк. Сестра, боље да се што пре пробудите. Не смета овде. А, па добро, прођите. А шта је ово? Јел ми се чини или ово? Е, па не. Покажи шта је маштамо. Е, а све је тако добро почело. Не овај пут, Майк. Медицинска сестра је прави професионалац. Како сваки пут успе да заустави прекрше? Као да ће та мисли свих пацијената. Ого, а ко је ово? Какво занимливо отделуема је тај пациент? Је ли то чаробњак? Вау! Како је то урадио? Невероватно! Изгледа да је медицинска сестра импресионирана овим мистериозним посетилцем. Ого! Како је спретно прошао унутра! Изгледа да је стварно чаробњак! Наш мистериозни гост је стигао до мије. Здраво! Ко се крије под ово маском? Па наравно, Майк. Опет ти. И поново је успео да унесе сладкишу у оделење. Свака ти част, Майк. Вау, изгледа да имамо још једног чаробњака. Ако већ носите сладкише, немојте то радити банално. Најважније је бити креативан у томе. Сад ће вам Майк показати како раде прави професионалци. Par jednostavnih pokreta i ova ruka napunjena slatkišima izgleda baš kao prava. Joj, moja ruka. Tako me boli. Umirem. Boli me. Hvala. Mija, jesi li videla ovo? Da, slomio sam ruku. Tako me boli. Jao, izvinite. Mike bi trebao da pazi. Ipak se nalazi u bolnici. A evo dugo očekivanih slatkiša. Bravo, Mike! Opet si uradio to? O, da! Koliko skitals bombona! Obožavam ih! Kada ste u bolnici, samo slatkiši mogu podići raspoloženje. Pa i prijatelji isto. Jel vam se dopao izazov? Šerujte ga sa prijateljima, lajkujte i ostavljajte komentare. Ćao, čao!